Ako išta može da spoji sve političke stranke, sve političke i društvene subjekte u Srbiji, to bi trebalo da bude životna sredina i ekohemija, odnosno ekologija. Međutim, ono što se dešava u poslednje vreme baš ne govori tako. Jer mi opet među onima koji se bave danas životnom sredinom možemo da vidimo dve grupacije. Jedna koja pokušava da izvuče neke političke poene iz toga što će pokretati pitanja vezane za ekologiju i životnu sredinu, i naravno ona druga koja je iskreno posvećena životnoj sredini i koja stvarno želi da nešto uradi kada je u pitanju poboljšanje kvaliteta životne sredine. Tu moramo da budemo jako eksplicitni i da to priznamo da je to tako i da u svakom trenutku budemo sposobni da prepoznamo one koji se životnom sredinom bave iz politikanskih razloga. Mislim da danas ima puno ekoloških udruženja koji funkcionišu na tom principu, kao što s druge strane ima i oni koji rade na jedan iskreni pošten način i žele da konačno očiste ovu Srbiju i da je učine boljom za život.